Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Glavom i stavom. Sa nama je danas atletičar Mihail Dudaš. Mihail, dobrodošao na kanal Glavom i stavom. Bolje te našao. Hvala na pozivu. Vidim da si vredan i da aktivno vežbaš i da ova situacija nije mnogo uticala na tebe. Čak si skupio ljude koji zajedno sa tobom vežbaju. Koliko je Da. zapravo čitava ova situacija uticala na tebe i tvoje kolege u čitavom svetu, mislim na vas profesionalne sportiste kojima je forma zaista mnogo važna i na prvom mestu? Uveliko je uticalo, nema tu šta. Mislim, to je vrlo jednostavno. Sva takmičenja su otkazana od olimpijskih igara, eto u recimo u atletici u slučaju kod nas. Evropsko prvenstvo je takođe otkazano, olimpijske igre su otkazane, svi mitinzi su otkazani, doduše sad se kao neki mitinzi vraćaju, ali mi nismo imali vremena da se spremimo za to, da adekvatno treniramo, da se adekvatno spremimo i oporavljamo u svemu tome. Imali smo vremena samo da se oporavljamo, u smislu toga da ostajemo kući, da ništa ne radimo, što mislim da može vrlo negativno da utiče na formu, na pristup samom takmičenju i da može potencijalno da prouzrokuje jako puno povreda. Tako da ono što je pozitivan aspekt u svemu ovome jeste da su svi stali. Nije samo neko stao, nego su svi stali. Niko ne napreduje i to mislim da je vrlo važno u tom nekom smislu, da kada se tako nešto dešava, makar znaš da nisi sam u tome, makar znaš da ne kasniš, makar znaš da neko neće biti par koraka ispred tebe zato što ti nisi bio moguće sve treniraš. Eto, to je otprilike nešto što se dešava. Opet s druge strane, ja pričam recimo sa Česima, sa svojim prijateljem Adamom, oni, njima je otvoren stadion, oni mogu da treniraju već 2 mjeseca, kod nas ništa nije otvoreno. Tako da, ima tu i pozitivnih i negativnih aspekata što se tiče sporta, što se tiče atletike pogotovo, ali vidit ćemo šta će se desiti. Eto, u kratkoj budućnosti trebalo bi da se otvore i teretane, stadioni, mjesta za trčanje, ali opet to ne znači da mi možemo da idemo i da tiljamo po takmičenjima, da nas bude po 506 i tako dalje. Da li to onda znači da neke države koje imaju malo blaže mere, da će možda ti sportisti biti u blagoj prednosti koji su mogli možda malo ranije da nastave sa treninzima? Pa moguće da hoće, ali opet s druge strane otkazano su velika takmičenja. Tako da mogu oni da treniraju koliko hoće. Mislim, što se svih nas tiče, neće imati gde to da realizuju. Opet s druge strane, ja stvarno smatram da... Kako god da će to da zvuči malo, nazovimo, bez veze, ali ja stvarno smatram da sport je na posljednjoj grani u ovakvim situacijama. Zdravlje je prvo mesto, onda ekonomija, onda turizam. Sport ko sport, sport može uvek da se nastavi, ljudi će hteti da treniraju, hteće da se takmiče, hteće da se nadmeću. Sport će uvek da živi. Da. A ovo drugo, ovo ostalo može da bude komplikovano ako se ne reši adekvatno i kako treba. Tako da što se tiče toga, stvarno smatram da ima vremena i da se otkažu olimpijske igre, pa se ponovo ode, nego da se ode sledeće godine u Tokiju, pa i ako se otkaže sledeće godine, neka se otkaže i 2022. Onaj ko je pravi, ostaće u dobroj formi, bit će pripremljen, bit će spreman, onaj ko nije, prosto odustaće. Tako da, hajde da vidimo kakav će da bude raspet i razvoj situacije u narednom periodu. Da, slažem se sa tobom, treba gledati prioritete. E sad, hajde da se vratimo na tvoju karijeru. Ti si već prvi međunarodni uspeh postigao sa 7 godina, ako se ne varam. Sa koliko godina si ušao, da kažem, uslovno rečeno, u te profesionalne vode? Pa dobro, međunarodni uspeh sa 7 godina nije baš, mislim, nije baš ono adekvatan primjer u tom smislu. Ja sa 7 godina sam otišao na prvo internacionalno takmičenje gde sam od 34 dece ili 5, koliko je bilo, bio drugi. Ali ne bih mogao to da podvedem pod uspeh. To su bila deca iz par nekih zemalja, kako iz Nemačke, Poljske, Mađarske, Švedske, odakle još, ne znam, ne mogu da se setim, naravno iz Srbije. Ali, da, profesionalno sam počeo se bavim atletikom sa svojih negde 15-16 godina, znači 2004-2005. godine, ajde. 5-6 više, profesionalno. Ako ćemo da kažemo profesionalno, govorimo o tome da sam trenirao 2 puta dnevno. I od tada neke stvari potpuno drugačije funkcionišu. Do tada je, opet s druge strane, to sve bilo neka igra. Naravno, ljubav, pasija i sve ostalo. A od momenta kada kreneš profesionalno treniraš, ništa od toga se ne menja, samo dodaješ broj treninga, broj takmičenja,
maksimiziraš svoj pristup samim treninzima, oporavku, takmičenjima, tako da, eto, 2000 neke 5-6. godine sam postao profesionalac u tome, što znači da sam 2008. već bio na svetskom prvenstvu juniorskom, tu sam uzeo medalju i onda godinama unapred je bilo to što je bilo. Da. E sad, mene interesuje, tek u poslednje vreme je počelo da se priča malo više o mentalnoj pripremi sportista. Kako to Naravno. izgleda kod tebe? Pa mentalna priprema kod mene, verovao ili ne, neka pretrena ne postoji. Ja imam svog psihologa, sportskog psihologa, Đorđe Kožića. On je jedan sjajan psiholog. Radim sa njim već dugo, od 2014. 15. godine. Ali ono što je važno jeste da se ti rodiš kao ono, pobednik, da se ti rodiš kao neko ko želi da pobedi, želi da bude najbolji, želi da trenira, da ulaže vreme u to, želi da ima tim pored sebe, želi da ima sve neophodno da bi uspeo. To neki ljudi kažu da se to, ono, takvo iskustvo i takve navike se stiču. Ja opet s druge strane stvarno verujem u to da neko mora da se rodi da bi bio pobednik. A opet s druge strane, iza takmičenja postoje modeli i postoje načini kako se neko priprema za takmičenje, kako izvlači maksimum iz sebe, kako ono, dostiže određene ciljeve, ali ako nemaš to u sebi, teško da to možda igraš. Ako zavisi naravno o kome pričamo. Ako pričamo o deci, ono, uvijek ćeš im reći da sve možeš da postigneš što želiš i prosto da ih guraš da ono, na neki način ispolje svoj maksimalni potencijal i svoj talenat i tako dalje, ali opet s druge strane neke realnije strane moraš da se rodiš sa određenim kvalitetima koji nisu normalni. Znači svako ko je bolji od ostalih, on nije na neki način normalan, zato što je normalno je average, normalno je ono, Da, neki prosek. neka vrsta proseka. Ti kako god da ističeš iz proseka, bilo to pozitivno ili negativno, ti si normalan. Mislim, Da. ajde, ako postavljamo stvari tako, nadam se da razumeš, a i da će slušaoci, Da. tačnije gledaoci, razumeti isto to što želim da kažem. Tako da što se tiče mentalne pripreme i ostalo, ja imam neke svoje modele. Ja vrlo volim da se smirim, da se fokusiram, da vizualizujem stvari, da meditiram, da prosto umirim svoje telo, jer ja ono s čime ja imam problem uglavnom jeste adrenalin. Ne nervoza, ne trema, adrenalin. Ja se na neki način žargonski rečeno prepalim na takmičenju i prosto meni je vrlo potrebno da, kako da kažem, da pre takmičenja se umirim, da se smirim, da se fokusiram i onda kad taj adrenalin dođe da ja budem već uveliko spreman da ga ispoljim bez puno grešaka. Mnogi sportisti imaju neke svoje male rituale. Imaš li ti tako nešto? Nemam nikakve rituale. Mislim, jedino što radim jeste da nosim igračkicu dabra sa sobom u koferu svaki put kad je neko veliko takmičenje. Postoji još jedan ritual, a to je da idem u manastir Vodicu, pored Ruskog Krstura. Kad idem na veliko takmičenje, pre toga volim da odem tamo i da se umirim. Takođe odlazim na mesto gde sam proveo svoje detinjstvo u Kucuri. Provodim tamo pola dana, kupim energiju, jer ja smatram da se ta energija koja je meni potrebna za velike stvari i velike rezultate, nalazi zapravo negde duboko u meni. U mom detinjstvu koje je bilo srećno, u nekim uspomenama koje su me učinile da budem to što jesam, i ako poznajemo svoje korene, znamo i gde rastemo. Tako da ja se uvek vraćam svojim korenima. I to je ono nešto što meni puni energiju, puni mi snagu, i eto, nazovimo ti rituali neki koji, verovatno si ti postavio pitanje u smislu toga da li ja imam ono da stanem na levu nogu 3 puta pa desnu. Ne, prosto postoje takvi neki rituali. Volim da prosto provedem vreme tamo gde znam gde su mi koreni, da napunim energiju, da se umirim i onda idem u borbu. Dobro, svrstat ćemo onda dabra u rituala. Verujem da to za tebi znači na neki način kad to radiš, da. Da. E sad, imam jedno pitanje za tebe. Motivisao si mnogi i inspirisao da zavole atletiku. Imao si sportsku školicu, školicu atletike. Sada imaš svoj klub koji se zove NS Runners. Šta je to i u čemu se radi? NS Runners je running klub, glavna delatnost trčanje, ono, opisna delatnost trčanje, glavna delatnost je druženje. Svi su dobrodošli od 18 do 88, i mislim da nam je čak i dijapazon godina zapravo takav.
to je jedna super ekipa, super društvo, ljudi koji su ono već ostvareni u svom životu i koji su konstantno nasmejani i koji kada god imaju neku negativnu stvar koja im se desi u danu, dođu i tu se napune dobrom pozitivnom energijom. Dobro, imali smo malih tehničkih problema, stali smo kod tvog kluba NS Runners, počeo si nam da pričaš o čemu se radi, pomenuo si da je to jedna jako dobra energija, pa reci nam na koji način ti uživaš u svemu tome. Pa kao što sam rekao, NS Runners, glavna delatnost je druženje i širenje pozitivizma i osmeh i dobra energija i druženje. Ono neka delatnost koju mi predstavljamo zapravo jeste trčanje. Trčanje na otvorenom. Treninzi su uglavnom neki 3 puta nedeljno, po sat vremena. Ono što smatram da je ovo vreme tako kako jeste, doduše bilo pre nego što je korona došla, nazovimo na vlast, bilo jeste da su ljudi jako puno radili. I ono što je vrlo važno takođe u danu jeste da se svaki put posvetimo takođe svom zdravlju i svom telu. Tako. A opet s druge strane nismo imali dovoljno vremena da i radimo i treniramo i družimo se sa nekim, tako da ono što mi uklapamo jeste druženje i treniranje. Dosta ljudi misli da doći u running klub i trčati na treningu i odraditi trening, da je to preteška stvar. Nije preteška stvar. Mi imamo razne programe, od easy runnera, ambitious runnera do pro runnera, perspective runnera, tako da svi u zavisnosti od svoje fizičke spremne će da budu smešteni u neku od tih grupa. Mi smo smešteni na limanu, kod Mosta Slobode. Naši treninzi se odvijaju u Kamenickom parku, preko Mosta Slobode, ili u Limanskom parku, ili na Štrandu, ili na Đačkom igralištu, ili na Keju, ili stignemo do Petrovaranjske tvrđave pa se vratimo nazad, ili idemo u urbanu rutu kroz grad, ili idemo u onaj kineski deo, ili ovaj, kako se zove, onaj deo što se sada gradi. Tako da, ono nekako pokušamo da obuhvatimo celokupan Novi Sad, one glavne stvari u Novom Sadu koje su lepe. Pokušavamo da povežemo ljude međusobno, pokušavamo da budemo jedan dobar tim, pokušavamo sve da radimo najiskrenije i bezuslovno. I takođe ih spremamo za određene trke gde će oni sigurno oboriti svoj lični rekord kada odu i na taj način takođe dokazati sebi da nešto mogu da prevaziđu. Tako da, eto, to je Running Club, to je NSR Running Club. Započeli smo ga 2018. godine u oktobru, sad već broji ono godinu i po dana, tako da imamo već nekih 60-70 članova i ono, mislim da to je jedna vrlo lepa priča koja tek treba da zaživi. Svako ko te prati može primetiti da voliš fotografiju i da je to takođe nešto što ti veoma dobro ide. Odakle ta ljubav? Moj tata Đura je uvek nešto štimao s nekim fotoaparatima i od kad sam bio mali uvek su bili tamo neki analogni i digitalni fotoaparati pa neki DSLR fotoaparati i tako dalje. I onda prosto voleo sam. Recimo Đura, moj tata je vrlo talentovan bio za crtanje. Znači neka doza kreativnosti uvek postojala što se tiče toga, možda se prenela na mene. Takođe je znao sa fotografijom i sad zna sa fotografijom i nekada zna da me baš iznenadi. A moja ljubav prema tome možda započela najviše 2010. godine kada sam pre odlaska u Portugaliju na pripreme otišao i u radnje i kupio Fuji za 250 evra. To je neki bio poludigitalni fotoaparat. I otišao sam u Portugaliju, u Monte Gordo, u Villarreal de Santo Antonio i između treninga ili kada mi je trening u 5 sati, ja odem u pola 4, slikam sat vremena, odem treniram. Nakon toga slikam još sat vremena, vratim se večerom i ležem da spavam. S obzirom na to da smo tamo 3 nedelje, da nema baš nešto previše da se radi i gde da se odlazi, to je meni bila sjajna zanimacija. I negde kada bih našao sad slike, te slike su stvarno dobre za 2010. godinu, mene sa 19 godina, ne 19, nego malo više 19 godina, sa 20, 21 godinom, da sam ono sa prvim fotoaparatom pravio tako nešto, sada kad ih vidim u fazonu sam okej, dobre su fotke. I to je prosto nastavilo, ali nije se nešto preterano razvijalo ono, tih godina. A u proteklih recimo 3-4 godine mnogo intenzivnije fotkam.
putovao sam na razne mesta. Družio se, recimo, kada odem u Južnu Afriku, družim se, ostanem kod Tomasa van der Placena, evropskog šampiona, da je to moj vrlo, vrlo dobro prijatelja. On ima opreme za fotografiju, recimo, u vrednosti od 10.000 evra. I kada odeš kod njega i kada se dogovorimo nas dvojica da idemo negde putošestvije, na neku avanturu, tu se najviše fotografiše. Pokušamo da zabeležimo momente na neke potpuno neke one individualne, subjektivne, a opet objektivne načine i da predstavimo ono što vidimo na ono kroz neku drugu simetriju, da? Tako da putovanja, razvijanje kreativnosti, takođe volim i da editujem fotografije, ne ide mi nešto preterano najbolje, ali opet s druge strane trudim se da i to naučim. Interesantno je zato što recimo i taj Photoshop ima milion mogućnosti koje mogu da se iskoriste. Pored toga takođe volim videografiju, gde god da odem volim da napravim neki klip koji će mi ostati u sećanju, kao što sam napravio klip recimo na putu od Johannesburga do Cape Towna vozom. Put je trajao 26 sati. Ja sam uspeo nekako da napravim klip od 2-3 minuta sa Chris Cornellom u pozadini i pesmu Doesn't Remind Me of Anything. Kažem, to su neke stvari gde nekako sam uvek za to da svako mora da ima neku svoju kreativnu stranu. Mora da ima hobi. Ljudi me pitaju, pa zašto ti ne prodaješ fotografije ili ne znam šta, prvo i osnovno, ja ne cenim da sam ja još uvek spreman za to i da ću ikad biti spreman, zato što ima fotografa koji su ozbiljne face, koji prave takve fotografije, edituju takve fotografije, da je mene sramota da se ja pojavim sa svojim fotografijama. S druge strane, to je hobi. Ja želim za sebe da zadržim nešto gde neću tražiti dozu profesionalizma. Ja to želim da radim kad mi se radi, želim da radim koliko mi se radi i da prosto ne razmišljam o tome da negde kasnim ako ne radim to. Znači, vrlo mi je važno i takođe smatram da je za sve ljude važno da ostave kod sebe dozu kreativnosti. Da ostave kod sebe određeni hobi koji su volili da rade kad su bili mali. Da malo hrane svoju dušu tim stvarima, jer ulazimo u mnogo odgovoran svet, ulazimo u mnogo, mnogo jedan ozbiljan svet koji nam ne dozvoljava da se posvetimo sebi. Evo sad smo došli u vreme gde u momenta gde je vreme stalo. Sad se ljudi posvećuju sebi. Sad su ljudi pametni da gledaju fotografije kad su bili mali. Sad svi šeruju te fotografije, svi pričaju međusobno, svi su, ali opet svi su posvećeni tom trenutku, tom sadašnjem momentu. I ne znam šta će biti sutra. Tako život treba da izgleda. I pre nego što se ovo sve desilo. Ne treba mi da postanemo mašine. Ne treba mi da privređujemo za nešto što ni ne vidimo. Znači, treba da se posvetimo sebi, treba da posvetimo ljubav, da znamo koliko smo vremena potrošili na nešto, da znamo da li smo previše vremena potrošili na nešto, koliko smo proveli vremena sa porodicom, sa svojima, sa bližnjima, da li smo radili ono što nam odgovara, ono što volimo i tako dalje. Mislim da smo stvarno došli u period jedan gde ljudi iz ovoga mogu jako puno da nauče. Kako sam ja došao sa teme fotografije do ovoga, vrlo je jednostavno. Ja volim da se posvetim sebi. Koliko god je to u nekim momentima sebično, koliko god je to u nekim momentima, nazovimo, možda i pozitivno samoživo, ja volim da se pokupim i da odem i da fotkam. I da ne gledam na sat, da ne gledam na telefon, da nakon toga kad se vratim, editujem te fotografije, proživljavam sve ponovo, sva ta neka osjećanja koja sam doživio u tom momentu, jer slika bez emocije ništa ne vredi. A ja uz određene slike koje sam sebi napravio u životu, kada ih vidim, osjećam puno dozu emocije. Slažem se veoma da je važna ta moć sadašnjeg trenutka. E sad, mene interesuje, obzirom da su sva takmičenja ili odložena i neizvesno je kada će biti njihovo održavanje, kako si postavio svoje ciljeve u odnosu na to? Ja svoje ciljeve redovno postavljam već 15 godina uzastopno u Zeitung svaki put. I došao je period gde ne moram da postavljam svoje ciljeve. Ne mogu da se odmorim, ne mogu da sačekam malo da vidim kako će situacija da bude, gde ne kasnim ni za kim, gde prosto mogu da dam sebi šansu da odmorim bez griže savesti. Kada ovo sve Znači, prođe, lako ćemo se prijati ovoj dogovoriti. situaciji. Da, lako ćemo se mi dogovoriti za dalje. Ako su takmičenje sledeće godine,
lako ćemo mi da se dogovorimo šta ćemo da radimo od novembra. Sada nema šta da se radi. Treba da se spreme za neko takmičenje u Srbiji i tako dalje, pitanje je kako će to da izgleda. Plus, kažem, određene stvari nas nekako u životu, u nekim momentima nas malo znaju omesti, a nismo ni svesni toga. Sada ova situacija, pre koji dan sam nosio frižider sa prijateljem, pa sam se posekao, što znači da nema, recimo, ove situacije, jer ih mogu da treniram 3 nedelje, 4 nedelje. Tako da, kažem, ono, nekako u skladu sa svim vremenom koji je pred nama, uvek treba da se adaptiramo na to. Treba da imamo planove, treba da imamo ciljeve, treba da imamo jasno definisane ciljeve. Vrlo jasno definisane ciljeve. Ko sam, šta želim da uradim. Kad to želim da uradim, koji je moj cilj za godinu dana, 2, 3, 5, 10. Kad to napišemo, kada nam je sve onako pred nama, da nam stoji, da možemo da pročitamo i da znamo kuda idemo, to je mnogo veće vjerojatnoće da se to da se desi. Ali opet s druge strane, treba i sebi da damo malo oduška i da dozvolimo nekada sebi da ne razmišljamo o tim stvarima. Ako se nešto promeniti u svijetu ako mi ne budemo postigli naš cilj, apsolutno ništa. Nama može da se promeni. Ako mi toliko nekako guramo cijelu našu priču da dođemo do tog cilja, pa možemo da damo sebi oduška nekada, što je vrlo važno. U treningu je vrlo važno da ti treniraš, ali vrlo, vrlo, vrlo važno je da se oporavljaš. Isto tako i u životu. Ti ako radiš, a ne odmaraš i ne oporavljaš se, izgorit ćeš vrlo jednostavno. Nadam se da ćemo se svi oporaviti kao što se i planeta oporavila od nas u ovom periodu. I pošto imam još malo vremena za kraj, imam jedno pitanje za tebe. Moj moto i slogan ove moje emisije, da je tako uslovno zovem podcasta, je glavom i stavom. Da li imaš ti neki svoj moto ili bi nešto možda poručio gledalcima? Pa moj moto, mislim, svi svoje moto je nekako pišemo, ono, ono, znaš, onako ispod Instagram profila, šta piše za tebe, to je nekako ono, odmah se vezuje za tebe, ali postoji ta jedna stvar koju ja stvarno smatram, ono da je. Always try to inspire people with what you do best. Znači, svi smo mi talentovani za nešto. Svako ima talent za nešto. Ja imam talent za atletiku, Žika ima talent za košarku, Pera ima talent za umetnost, neko ima talent za biznis i tako dalje, neko ima talent da priča, neko ima talent da peva. Najlakše će inspirisati ljude oko sebe, a vrlo je važno inspirisati ljude oko sebe, motivisati ih da budu bolje verzije sebe, da postanu odgovorne osobe, da izgrade neke karijere u svom životu, profesionalne, sportske, akademske. I jedini način kako to možeš da uradiš jeste da inspirišeš nekoga pored sebe. I stvarno mislim, da stvarno to smatram da i stvarno verujem u to. Jer ako nisi inspirisao makar jednu osobu u svom životu, ko si ti? Šta si ti? Ti radiš sve onda za sebe. Radiš ni za koga drugog. Ili ne radiš uopšte dovoljno dobro da bi neko pogledao tebi i rekao, pa ja želim da budem kao on, ili ja želim da imam takav pristup kao što on ima pristup, ili makar neki segment želim da imam kao što ima ta osoba. Tako da moj moto stvarno jeste, ono, uvek probaj da inspirišeš i ono, uvek inspiriši ljude sa onim što radiš najbolje u svom životu. Pronađi to što radiš najbolje u svom životu, posveti se tome, veruj u to, možeš da dođeš u situaciju da inspirišeš milione ljudi. Da, tebi je to pošlo za rukom i to je zaista nešto sjajno. Mihajle, hvala ti što si bio gost na kanalu Glavom i stavom. Kad sve ovo prođe, evo, ja sam rad da dođemo i da snimu neki trening NS Runnersa. Naravno. Tako da radujem se nekom novom susretu. Hvala ti što si bio naš gost još jednom i vidimo se. Hvala i tebe na pozivu. Ćao.